pričao, ona sam nekako, on ima neki prazan stan, da je tu s vama njima, kako možemo budemo tu, da budemo zajedno. Da. I ja sam onda rekao, ne znam, je to blav, ovaj, ali rekao, ono, što, prazan stan, što da ne, brate. Ne znam šta je tu loše, ono. A to se prezimo, da će tanišno se nije bilo plano, mislim. Zaista ne znam kak, šta ljudi... Pozdrav za mog tatu, molim te. Njega nikad ne hladnem, upravo si staro, samo mame. To nije okej. Pozdrav za mog tatu, naravno, zna onda. Nego on ne voli da je hladnem. Pozdrav za ove roditelje i za švacu i barbiku. Hvala za prase, koja ti kupila jedno parče. Svi su kvali prase, nikog nije pozdravio. Ja nisam probao to, brate. Pozdrav, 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 pozdrav